Ja sam Ališanović Bora, iz Niša sam. Bio sam u Nemačkoj sa suprugom u Nürnberg. Bili smo 6 mjeseci, sedili smo tamo, malo smo radili. I mi smo mislili da će da bude sve u redu, sve najbolje, ali nije bilo dobro, pa smo se tu opet vratili. Evo, ja sam nastavio život isto da si radi. Isto imam tu malo posao, nemamo mnogo, ali imamo koliko da preživim. Ja sam taj koji samo radi i ja izdržavam svoju porodicu. Sve ga obezbeđujem, za ništa ne mare, hvala Bogu, ali nemamo baš toliko posla što nam treba tako za kući, nešto da se namesti, da se sreduje. Evo, ustajem rano u 7 sati i dolazim tu na posao u ovu veliku halu. Pa evo, već sam halu 1 već radim, ja čisto 2 godine ima. Pa Mahala 1 je jedno udruženje, dobro, lepo, koji stvarno kad nađe tako veliko posao da radu ljudi, stvarno zovu nas da radimo. Stalno nam nađu tako posao da se očisti, da se sređuje, da se nešto malteriše, betonira. Mahala 1 je osnovana još 2014. godine i od 2014. godine do sada mi smo mnogo što uradili romskoj zajednici. Mi u okviru naše organizacije Mahala 1 imamo dosta i readmisanata. Ne samo što njima obezbeđujemo posao, nego i njima obezbeđujemo adaptaciju kuće, sanacija, znači sređivanje njihove kuće. Imamo dosta njima koji smo obezbedili. Mi do sada smo preko 50 kuća sanirali, adaptirali, što u Nišu, što u Vranje, što u drugim opštinama. Nisam stalni posao imao, tako zato što smo išli, rekao sam, po ulici da kupljamo robu, da skupljamo, da kupujemo tako. Sad radim kao majstor, kao radnik i bio sam na obuku za varioca da zavarim. Za ove 2 godine sam mnogo naučio i mnogo znam da i da sećem i da brusim i da sve radim i da zidam, da malterišem, sve radim. Želeo bi svom detetu da ne radi isto kao ja ovo posao, jer ovo je posao stvarno teško, mnogo je težak. Želeo bi da završi školu svoju, da bi mogao da se zaposli negde, da radi u firmu i da bude svoj čovjek, a ne da radi kao ja, da se ne muči.